Miško u Furiško. Jedna od legendi Beograda. Zna se gde je spomenik knezu Mihajlu, gde je pobednik i zna se gde je Miško u Furiško, čovek za koga decenijama ni jedna vrata nisu bila zatvorena. Pa to su bila mnogo dobra vremena, početak 70-ih, kraj 60-ih. Prvo smo kod Laze Šećera otvorili diskoteku 68. I tu počinje naš, kako bi se rekao, uzlet te generacije moje. To je bila mnogo dobra diskoteka u to vreme Jugoslavije sa zapada. Da se otvori diskoteka, to je bila... To je bila jedina diskoteka od Trsta do Vladivostoka. Tako je, tačno. Kako je New York Times pisao? Tačno tako, bravo. Ko je sve dolazio? A dolazili su svi najviđeniji glumci, pevači, svi avangarda Beograda. A najviše pamtim Dragana Nikolića, koji mi je bio mnogo simpatičan i volio je da dođe ispred diskoteke sa Fiatom 1300, sa tristačem i onda škripi gumama, a mi kao gledamo. E, to je bila fora ispred diskoteke. Kao da je Ferrari, kao da je Porsche. Bravo, da, kao da je Ferrari. Tu je Dragan Nikolić bio broj jedan. I nikad ga neću zaboraviti. I mnogi drugi, on je nam bio idol, u to vreme nam je bio idol. Kako si dobio nadimak Miško u Furiško? Pa to su mi ovi moji drugari dali taj nadimak u Furiško, zato što nije postojalo premijera, bioskop, fudbalska utakmica, diskoteka, promocija da ja ne uđem bez karte. A to sam naučio od starijeg brata i od Stevice Markovića pokojnog, pošto sam iz njegovog kraja tu, on je Kosmajska, ja Terazije. Mi smo kao klinci stajali na nekim šipkama i tu se pojavljivao povremeno Stevica pre nego što otišao u Pariz. I slao nas da mu kupimo cigare. I ja gledam njih kako i oni rade i oni su prilazili isto. I tu sam prve korake prilaženja od njih naučio i posle sam usavršavao sa mojom ekipom. Da li neko uspio da ti zalupi vrata, da te ne primi, da te najuri napolje? Ne. Pa u Beogradu se znalo ko sam ja, ko je Boban Petrović, ko je Peca. Mi smo organizovali Ika Florida, njegov sin. To se u Beogradu zna. Mi Beograđani se znamo, to je uzak krug. I svi ti koji prave, oni jedva čekaju da ja dođem. Jer ja ako dođem, doći će sa mnom i lepe devojke, i poznati, ili neki Španac, ili Englez. To je moje društvo. Kod turskog ambasadora, koji mi je dobar prijatelj bio, koji je ubijen od Kurda 70. neke godine. Jermeni su ga ubili. Jermeni su ga ubili. On mi je bio dobar prijatelj. Živi u rezidenciji, neoženjen, voli život, ala mi. I on meni kaže, ajde napravi žur, organizuj, ja ću catering i sve. I kod njega smo često pravili isto žureve, to sam zaboravio ti spomenem. U turskoj ambasadi, gore, on imao rezidenciju. To je 70-ih, ne znam kad je ono bilo. To je u Krunskoj bilo? Tako je, u Krunskoj, tako je. Proletarska brigada bivša. Tu je turska ambasada. I on meni tu dao odrešene ruke i ja pozovem ekipa vrhunska u ono vreme. Suzana Mančić bila glavna. Ona u to vreme lepotica, nema dalje. On se zaljubio u nju odmah. Pa ni ona nije bila baš ravnodušna. On lep čovek, malo stariji od nje. I tu još puno celebritija, ja skupim sve. I tu žurka, zezanje, vrhunska, catering, piju se dobra pića, vina. On meni bio čovek zahvalan, kune se u mene. Žao mi je što su ga ti Kurdi ubili. Mnogo fin čovek i voleo Jugoslaviju. Tad je Jugoslavija sa Turskom bila mnogo odlični odnosi, apropo njega. Tada je ubijen turski ambasador Nataš Majdan. Govorki građani su ga jurili, neki su i pogođeni. Cela svetska štampa je pisala o tome da su Srbi lud narod, da se ničega ne boje. Tačno, to se desilo. To je dobar primer, jer ja sam to posle čitao u novinama. Ti koji su pucali počeli su da beže, da trče kroz park. I ovi ljudi sa ulice, neki muškarac, počeo da ga juri ovo. I čini mi se da ga je ovaj pucao i ranio. Nevinog čoveka, pa to je malo stvarno. Kad se pljačkaju banke, kad se ubijaju ljudi, svi prisutni dižu ruke u vazduh i ležu na podu. Tako je. Tako je. Evo jedan zakon u Švedskoj. Kad neko uđe u banku da opljačka, švedski zakon im kaže sve pare im dajte, samo da ne pucaju na vas. Da vas ne ubiju. Jer ljudski život nema cenu.
To bi trebalo da važi i za nas ovde. Zašto su Šveđani pametniji od nas? Srpski nas život je istikao i njihov. Eto, to je moje razmišljanje po tom pitanju. Ti si mit Beograda. O tebi pričaju ljudi. Koji su te videli, recimo, u toku jedne večeri? Gde god je nešto važno, tu si bio ti. Zvan, nezvan, ako treba, kroz prozor, uglavnom kroz zvan. Podrum. Uglavnom zvan, jer smo mi to vežbali od rane mladosti. Prvo je počelo sa upadanjem u bioskop. Kosmaj, Kozara, Dom sindikata, 20. oktobar, Zvezda. Sve te bioskope smo kontrolisali, pošto smo rođeni na Terazijama. I tu je počela obuka za buduća svetska ulaženja. Vrlo kratko i jasno. Gde je bila bolja zabava? U Cepelinu, Akvariusu, Domu omladine? Najbolja je bila kod Laze Šećere prva. Posle toga je Cepelin bio isto mnogo jak. Tu se Čupko proslavio. Ika Forida je napravio enterijer Cepelina. Jeste. U ono vreme to je vrhunski enterijer. To je bilo kao najbolje diskoteke u Evropi. Tako je, tačno. I prostor je bio dosta veliki i sve to on osmislio, mnogo dobro uradio. I to je, boga mi, dugo godina bio. Cepelin je dugo godina bio top u Beogradu. Pored nekih malih nepriznatih, što bi se reklo, Cepelin je bio nivo, baš evropski nivo. To je istina. Ko je bio Čupko? Čupko je bio glavni u Cepelinu. Pa on je rock and roll majstor isto. Nije on se družio s nama nikad. On je tu na Kipru se približio Bobanu. Čupko se među onom proslavio kao DJ u diskoteci. Jeste. Vlada Perović imao dugu tu diskoteku i on je se tu proslavio. Prvi DJ disko kluba Duga, koji je najavljivao najpoznatije i najkontroverznije ljude u Beogradu. Hvalio ih. Jeste. Oni su ulazili, silazili. I kitili ga. Stepenište, kitili ga. On je bio preteča ovog što se sad zove DJ. Tako je, baš tako. Odlična observacija. Tačno, preteča. Baš tako. On je prvi DJ beogradski. I on dolazi na Kipar kad ste vi tamo. Da, da. On je došao tamo i družio se sa tim biznismenima i tako. Bio im je kao show majstor, show prijatelj. Kad se dešavaju neka dešavanja, uvek njega zovu i tako. Kao beogradska... Znači da se napravi atmosfera. Tako, da se napravi atmosfera. I on je bio dobri duh Beograda kao i ti. Baš tako, otprilike. Samo smo potpuno druga dimenzija, on i ja. Mi smo se znali ono, zdravo, zdravo, ali nismo se družili i nije on taj international kalibar kao mi. Je bilo situacija da ti nisi znao da se snađeš u društvu? U društvu? Ne. Uvek sam se dobro snalazio jer sam bio realan, nisam očekivao ništa od nikog, samo usaju svoje kljuse. Tu sam se odlično snalazio. Da li su neka vrata bila zatvorena za tebe? Ne, ne. U New York 54 diskoteka 75. godine. Ja dolazim, specijalno idem da bi ušao u diskoteku, jer Studio 54 na Manhattanu, na 54. ulici, tu samo celebrity dolaze. A ja, klošar, iz Beograda, neki studentić, došao zima, ladno, red, 50 metra red. Ja sad razmišljam kako da ih zajebem da uđem. Tu nema karte, tu nema pare. Tu mora da si celebrity i da te onaj na ulazu zna. I ja sad gledam, limuzine dolaze, modeli izlaze sa bundama, lepotice. Ha, rekao, mamu mu jem, zajebaću ih. Ja stanem pored jedne limuzine, izlazi dama, nema dalje. A ja sam dobro kao žiran bio. Neka bunda iz Rusije, od ovce, koža neka strašna. I ja nju pod ruku, tap, gepim je pod ruku. Ona me gleda ovako, ne zna me. Rekao, please keep quiet. When we get in, I'm going to tell you who I am. Razumeo si? I stvarno, kad sam je gepio, ovi nam otvaraju onaj crveni tepih, skidaju lanac i ja s njom ulazim. A moj burazir gleda, ne može da veruje. A to meni sve u trenutku palo. I tu sam položio sam za sebe ispit, unutra ludilo,
na dva sprata, ostao sam, do kraja sam ostao, rekao ovo nema dalje. I kad sam se vratio u Beograd, pričam sve, pokazujemo slike i ja mislim da je tad nastao nadimak u Furiškoj, jer tako se to zvalo. Ako si ušao u studio 54, nema. Pa nema dalje, tu sam položio sam za sebe ispit. Negde pred zoru u 54 se pretvarao u prave orgije. Liza Minnelli je padala po 100 i oralno zadovoljavala svakog na koga naiđe i kome otkopča šlic. To nisam vidio, to je možda bilo u braku. Tu je šampionka bila Liza Minnelli. Velujem, tako je Liza Minnelli u to vreme. Ona je bila najveće duboko grlo studija 54. Bravo, bravo. I Linda Lovelace, čuvena glumica Linda Lovelace koja je snimila... A ona je igrala u filmu. Ona je u filmu, ali ne znači da nije bila gošća. A sa malo para, što sam zaradio ovde u firmi, štednja, ovo, ono, sa par hiljada dolara sam otišao. Nisam ja neke velike pare. Ali imao sam uvek ako treba za skroman hotel da se jede, da se kupi neki auto jeftin. Odmah smo posle kupili auto i vratili se u Evropu sa kolima. Kupili Mustanga, ja i brat, da bi mogli lakše da radimo sa Mustangom i američkim tablicama. Smo bili, ja mislim, među prvima u Beogradu. To je bilo 79. 80. Vrlo malo bilo američkih tablica. Ja i brat Mustanga parkiramo ispred kuće na Terazijama. Ja samo kao slučajno pored kola i devojke prolaze, glede, ukaže dobar auto, Florida tablice. A na Florida tablice smo stavili, ne treba broj, mi smo stavili po mojoj ideji sex instructor experience not necessary. To nam bila tablica na Mustangu. One gledaju, pa koje znaju engleski, ok, a ovi koji ne zna, šta je ovo? I onda ja uđem u objašnjavanje i tako i uradim. To je bilo mnogo dobro. Isplatio se Mustang, 6.000 dolara plaćen. Po čemu se Beograd razlikovao od evropskih prestonica koje si još kao mladić otkrio? Razlikovao se po tome što su ulice uvek pune ljudi. Malo se radi, ali se živi uglavnom na ulici, za razliku od Stokholma gde nema u radno vreme, nema pet ljudi na ulici. Ili Berlina, ili šta ja znam, Kopenhagena. To sam odmah primetio kad sam došao tamo. U Beogradu, u Knez Mihajlovoj, mi stojimo, ne možeš da prođeš u radno vreme. A na Sergel Torgu, u Stokholmu, pet, šest, sedam ljudi prođe prazno, kao bomba da je pala. E, to je ta razlika između nas. I zato su nam svi zavedali. Zato su svi voleli Beograd i svi dolazili i dolaze i dan danas. To je ta razlika. Kako si opisivao provod u Beogradu ljudima kad si putovao po Evropi? Pa, evo kako, vrlo lako. Beograd, pored festa, imao jazz festival. Veliki, jak jazz festival, jer je zemlja bila mnogo bogatija. Ulagalo se u kulturu tada strašno. I jazz festivali u novembru, februar fest. Ja kažem ljudima, rekao, malo čitajte, rekao, informišite se. Mi smo, rekao, na Balkanu najjača zemlja kulturna. Beograd ima to, to, to. Bitef, ima fest i ima jazz festival. Znači, tri najinteresantnije stvari se svake godine dešavaju u Beogradu. Jer može to da bude jači motiv za bilo koga koji voli to. Ne može. Znači, svi dođu u Beograd to da prate. Ovi iz Zagreba, ovi iz Ljubljane, Sarajeva, pa zna se da je Beograd centar sveta. Tvoj prijatelj, novinar iz Zagreba je lepo rekao. U staroj Jugoslaviji Beograd je bio New York za Zagreb. I ja mu to zahvaljujem jer mnogo dobra ocena. Odlična ocena. I u unutrašnjosti i u onoj Jugoslaviji i u inostranstvu. Kad kažeš da si po profesiji Beograđani, svi su skidali kapu. Baš tako. U Zagrebu, kad devojke čuju beogradski naglasak, pa kaže, vi ste dečki dobrodošli ovde. A ja izlazim sa ekipom mojom Peca i Gega iz američkog automobila sa američkim tablicama 74. 5. Parkirano kod opere u Zagrebu. Parkiran kod opere najjače. Tu svi dolaze najviđeniji zagrebčani, balerine, opera, kafe opera. Mi izlazimo u najboljim farmerkama. Duga kosa tad bila, mi mladi, lepi. I odmah se tu upoznajemo. A odakle ste, kaže vi, dečki? Pa mi smo rekao iz Beograda. U, kaže, dobrodošli. Mnogo smo bili voljeni i obožavani u Zagrebu. Ne znam danas, nisam bio. Ali u to vreme, kad kažeš da si Beograđan, pobedio si. Vi ste bio kaznena ekspedicija koja je mlade devojke iz unutrašnjosti čekala
kod onog sata u Knez Mihajlovoj ulici. Tako je. Profesor Marić je to radio u naučne svrhe, ti si to radio radi lične zabave. Ti si bio čovjek iz prakse. Kao da si bio rudar u rudniku. Tako je. I gdje ste ih privodili? Zavisi od situacije i od devojke. Te najbolje smo privodili kući, ako hoće. A ako neće, onda na sve moguće ovaj način, u kolima, ušće, može i u kapiji, nije problem. Pošto u to vreme se pojavio u Americi neki Joe i ide njegov kamerman sa kamerom na leđima. Meni se dopala ta ideja i on isto to radi na Manhattanu. Prilazi devojkama, ali to je mnogo kasnije od nas. Mi smo pre njega to počeli. Vi ste bili preteča. Mi smo preteča. A oni to izgleda su čuli od nas, videli i onda počeli oni to da rade. Mnoge stvari su isprobane u Beogradu, a kasnije primenjene u Njujorku i doživele su svetsku slavu. Tačno, a u Njujorku su bile reprize. A premijera je bila Knez Mihajlova. Kako su devojke iz unutrašnjosti delovala na tebe? Pa delovalo su tako što su bile vrlo zgodnije od ovih ovde i to mi odmah primetimo po nadlasku. Kako ste primetili koja je iz unutrašnjosti, a koja je rođena Beograđanka? Po oblačenju. Ja kad vidim kako je obučena, ja odmah znam otprilike odakle. A to mogu sad i u svetu da prepoznam. Koja je Šveđanka, koja je Amerikanka. Najlepše se oblače Italijanke. Ja sam živio u Rimu. Ja sam tamo naučio sve. Kašmir, kaput. Ovaj mokasine mora da budu da se savio ovako i kad dama tako obučena, ja odmah vidim da je par excellence i onda ide za nju. Da je klasa. Da je klasa i onda za nju ide tekst spreman. Nikad nisam imao spreman tekst. Uvek ide improvizacija. Ja kad je gledam u oči i ona mene, odmah znam koju priču da krenem. Zavisnosti šta je. Nikad nisi prilazio devojkama i govorio mi se od neku znamo. Ne. To je seljački. To je najveća greška. Nikad u životu. Kako si ti prilazio? Pa ja ili kažem good evening, to mi bio nadima, good evening, pa da vidim ako zna engleski. Ako zna, onda krenem malo engleski. Onda malo pređem na italijanski, pa na španski. Ako one sve to prate, to je top, top. Tvoje? Pa da, uglavnom, jer... Kaže, koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrediš. A ja pošto volim jezike i govorim, ja sam to uvek sa tim krenem. Pa onda pređemo na srpski kad vidim da ne znam. Koje su najluđe epizode iz Knez Mihajlova? Pa bilo ih je dosta, znaš, ne mogu nekud specijalno da izdvojim. Ali dešavalo se da prilazimo i mnogo poznatim nekim. Ili glumica, ili neka književnica, ili neka lepotica bivša. I toga je bilo. Ne često, ali bilo je i meni se dešavalo, i Olegu, i pa i Bugarinu. Profesor Marić je više observirao i korigovao nas je. Bez njega ne bi imali taj uspeh, jer on je i sa psihološke strane prilazio što mi ne znamo. Jer on je profesor, a mi smo tu bili samo izvršioci, egzekutori prilaženja uličnog rada. To vreme, teško da se vrati, nije bilo mobilnih telefona. Svi smo imali ceduljice, odnosno papiriće i olovka. To je bilo na radnom mestu, nismo dolazili mi s telefonima, nego papirići ovde i olovka da se uzme telefon. Ja ako ne uzmem 4-5 telefona dnevno, a priđem na njih 10, to je 50-50. Znači 10 prilaženja, mora 4 telefona obavezno da padne, da bi uveče mogao da izvedem na kafu, u bioskop i tako. To je bio neko merilo. Da li vas je neka ošamarila? Boga mi, mene jeste, ali ne u Knez Mihajlovu. Ošamarila me jedna u Londonu, kad sam greškom prišao s leđa, mesto amfas, a imao sam karanfil da joj dam i da joj kažem kako je zgodna, što u Engleskoj niko ne prilazi. Ja sam teo i tamo da probam i ona tras šamar, ali moja greška, jer ne smeš s leđa da prilaziš. Ona je mislila da si neki manijak. Tako je, polis, pa rekao, ne, polis, i karanfil dam, rekao, i ovako se predam, rekao, ja se predajem, samo sam teo da vam dam kompliment i karanfil. I onda se ona smirila, no polis. Ko su bili naši najveći playboyevi koji si sreo? Najveći svih vremena je bio Ratko Dražević. E, da ti ispričam jedan žur. Kod Ike Floride, jedan žur. Imao veliki stan tu odmah, atelje u istoj ulici, dole stan. To je bio na Zelenom vencu. Tako je, na Zelenom vencu. I ja dolazim jedno večer, žurka već počela. Kad vidim, Ratko Dražević ovako zavalio se. Kad ono Marija Bakša s desne strane, a sa leve, ne znam, isto neki model strašan. Zaboravio sam ime. A Marija Bakša mu zaspala. Ja ulazim, gledam ovako i rekao, Iko, je li ovo Ratko? Kaže, jeste.
Ureko, mamu mu jebem. Kako, reko on ovako ove? Pa kaže, jebi ga, direktor Avala filma. Pa reko, ja radim u Jugoslavija filmu. Pa kaže, nema veze. Ako se s njim budeš družio, može da bude neko i dodavanje. Meni se dopalo ovaj izraz na dodavanje. Ali Ratko Dražić je bio idol mladih ljudi u Beogradu. Sve čuvene gumice, od Bebe Lončar do Olivera Katarine, bile su njegove. I si ga ti upoznao? Pa samo na tom žuru smo malo popričali, ali nikad više. Posle, ja mislim da je umro posle par godina. To je bilo sredinom 70-ih. A ovaj Božić, kakav je on? Marko Božić? On je isto vrlo, vrlo sposoban i pa ne, mogo bi da ga nazo, mogo bi da se nazove tačno playboyem, zato što on je, na primjer, nemački đak, završio fakultet u Nemačkoj, a bavio se sportom i sa Šekijem je nerazvojni prijatelj, dobar, ista su generacija. I čuo sam da je tamo u Nemačkoj bio sa mnogo lepim, zgodnim Nemicama i mogo bi da se nazove tačno playboyem, a ovde u Jugoslaviji on živi u Opatiji, ima veliku vilu na brdu. Kao Hefner ima veliku vilu, tu živi, bio sam par puta njegov gost. Tu su, kaže, prolazile i Severina i Lepa Brena i šta ja znam. On je sa njima se družio kad su one bile mlađe, ne tako popularne kao danas, ali na neki način ih je on otkrio. Ali ja nisam tu bio prisutan i neću da komentarišem. To sam samo čuo ovako iz razgovora. Tako da on bi mogao da uđe u kategoriju jugoslovenskih plejboja. Marko Božić iz Opatije. A da li plejbojevi treba da se hvale s kojim ženama su bili? Ne. Pravi playboy se nikad ne hvali nikom. On živi svoj život diskretno, ima good time, njemu je lepo i njegovom okruženju, njegovim prijateljima, oni to sve znaju, vide. Samo budala može da se hvali. Ja, u životu se ja nikad nisam hvalio, niti me to interesovalo. Ja sam zadovoljan svojim životom, kako živim, ne bi ništa menjao. Šta imam ja nekom da se hvalim, da pričam? To me ne interesuje. Nemam vremena ja da pričam. Ti je bio centar Beograda? Na Terazijama ili na Dedinju? Sad kad reče Dedinje, sad ću da ti kažem jedan interesantan podatak. Žurevi su bili uglavnom centar, a ovi sinovi ovih političara koji su živeli na Dedinju su povremeno pravili žureve u tim velikim vilama i tako dalje, gde mi nismo baš mogli da imamo pristup ako ne poznajemo nekog od njih. I onda sam ja imao nekog klinca koji je bio iz tog miljeja i ja kažem, daj da pravi žurku, mi ćemo da dovedemo sve da organizujemo, ti imaš veliku gajbu, da ja da pravim žurku u dvosobnom stanu na Terazijama. Ti praviš, mi dovodimo ekipu, muziku, sve, ako treba, ploče, gramofone. On kaže, dobra ideja i tako je bilo. Idemo na jedan žur, ali ne možda nađemo ulicu. Ja stanem u Užičkoj i otvorim prozor, vidim gospodin šeta psa. Rekao, bili ljubavi mi, kažete, gde tačno dođe Tolstojeva, ali ova dole niže. Kad pogledam, ovamo Koča Popović. Fini gospodin, oduševio me. Tek sam posle ukapirao da je on, jer mrak bio, nisam vidio, ali on ljubazno nam objasni, pa kaže, kod koga idete? Mi rekao smo neko ime, zaboravio sam. A pa da, to je, kaže, tu. I objasni nam, kad on čovjek šeta kuće, rekao, posle kad sam vratio film, pa kaže, pa što je Koča Popović bio? Eto, jedna interesantna observacija a la Dedinje. Da li ste odlazio kod Beloga Gošnjaka, sina ministra odbrane Ivana Gošnjaka? Kod njega su bile najuđe žurke. On je bio ovako malo skroman, povučen i nama je prepuštao inicijativu da mi, Boban, ja i ekipa, da mi organizujemo sve. On samo daje prostor i uvek je zadovoljan. Ali mi dovedemo, zna se, elita. Elita grada dolazi. I to će da nam upadnu sa strane. Čuli, ima žurka kod Belog. On se zvao Beli, pošto imao kosu neku belu. A, ne može. Odmah smo uveli mi tu obezbeđenje da nam ne ulaze uljezi. Samo pozvani. To strogo smo vodili računa od toga. Jer pročulo se po gradu žurka ovde, žurka i onda hoće da upade. Nema upadanje. Ko su tada bile najlepše žene Beograda? Pa kao što rekoh, Marija Bakšala, ona je dolazila povremeno, ona živela u Rimu, ona je bila jedna od najlepših tog vremena. Onda bivša mis Jugoslavije, Nikica Marinović, ona je bila mnogo lepa žena, Dubrovčanka, udata u Beogradu i živela tu blizu u mom kraju, u Dečanskoj. I viđao sam je često na ulici kad ide u samoposlugu, pa razmišljam da li da vi priđem, da li da vi ne priđem. Mnogo sam mlad, nisam mlad.
i onda sam batalio posle, s obzirom da je udata bila, rekao neću da joj ne napravim neki problem. Ja sam to pazio uvek, da ne remetim nekoj dami njen neki mir. Samo ove ovako mlađe koje su slobodne. Da li se nekad toliko smrznuo da nisi smeo da priđeš? Boga mi, bilo je i toga. Kad mnogo dobro izgleda, kad je montirana i sve, ovi me guraju, Oleg i Marić. Ma idi, to je tvoj rad. Mi smo znali otprilike koji profil kome odgovara. Meni odgovara ovaj profil, Olegu ovaj, Paja Bugarin ona. I tako smo, pošto smo... Koji je profil tebi odgovarao? Pa meni je odgovarao profil da bude prirodna. Nisam volao nijednu ofarbanu. Da bude prirodna, da ne puši na ulici, da je onako lepo kulturna, da je lepo obučena. I ako prihvati ona moj tekst, ja nekad krenem na engleskom, nekad na italijanskom, nekad na srpskom, ako vidim da prihvata i hoće, onda tu sam ja 60% već uradio. Da li si nekad pobegao od neke ženske? Jedne godine ja i Paja Bugarin bio Brazil Tropical u domu sindikata. I ja uđem iz Abine kad se završilo i najbolju balerinu startujem i uradim. I ona kaže, pa samo moram da idem u hotel da se presvučem i idemo. Pa ja rekao, idem u diskoteku, vodim te, rekao, gde hoćeš, Beograd, mnogo, rekao, dobar grad. Ona me gleda ovako, ja italijanski nešto, ona ne zna, engleski, pola italijanski. I ona se primi, Paja Bugarin ima auto, ja nisam imao. I privedemo je ja i Paja Bugarin, malo je vodili u Akvarijus, to vreme bio, bili u Akvarijusu i sad treba da odvezemo u hotel. I Paja kaže, daj da zalomimo na Ušće, kaže, tu je rad. Pa rekao, važi, i mi zalomimo na Ušće. Ja odradim, odem da se prošetam, pa ja odradi, ona zadovoljna i odvezem u hotel i ona se kune u nas. Pričala sutra drugaricama, kaže imala sam mnogo dobar provod sa Beograđanima. Sve je bilo dobrovoljno, super, zadovoljna. Ali mora se zna jezik. Ako ne znaš dva, tri strana jezika, mnogo si hendikepiran. A mi smo tu jaki bili. Svi smo znali jezike. Svi. Vi ste bili reprezentativci Beograda. Koji ste hvatali sve u letu. Tako je, bravo. Da nije bilo vas, mnoge bi žene odlazile u svet iz Beograda nezadovoljne. Tačno tako, tačno tako. I mi bi trebali da dobijemo ili odlikovanja, ili zahvalnice, diplome, nešto u tom stilu. A može i novčane nagrade, nije to loše. Vi ste za imidž Beograda učinili mnogo više nego bilo koji političar. Pa neću ja ništa da donosim odluke, to je... Dobra observacija tvoja, slažem se s tobom. Beograd mora da vam kaže hvala, da vam se na neki način oduži, da vam digne spomenik. Dobro, mi smo skromni. Makar nacionalna penzija, makar... E, to je mnogo dobro. Bravo za ovo. Makar nacionalna, jer gde god sam bio na Floridi, kupujem čizme na Floridi i gospođa me pitao, dakle ste vi, gospodine? Rekao, iz Jugoslavije. Ha, I know, Tito, this is a great country. E, tu smo mi položili, kad... U Floridi, u nekom malom selu, ja kupujem čizme u radnji i gospođa zna za Jugoslaviju. Što je u Americi vrlo teško. Svakog trećeg Amerikanca na ulici da pitaš, on ne zna kakva je Jugoslavija. Nije, oni su mislili Čehoslovakija, Sibirija, Sirija. Tako je, tako je. Nemaju pojma. Mnogo, mnogo neinformisan narod i geografija. Totalno nemaju pojma s geografijom. A mi znamo sve glavne gradove sveta. Beograd je tad bio New York. Kao svetski grad. Mnogo mi se dopalo, u tvojoj emisiji bio Denis Huliš, kad je rekao, ti si ga nešto pitao, i on kaže, Beograd je za nas uvek bio New York. To kad je rekao za nas, mislio je na staru Jugoslaviju. I to mi se toliko dopalo da kad ga vidim, moram ga vodim na kafu. Strašna. Kaže, u 8 sati nema nikog u Zagrebu na ulici. U Zagrebu je čak i danas policijski čas posle 6 sati. Kad ljudi izlazeđu s posla, oni nema gde da idu, osim da se vrate kući. Pa kakav je to grad? Kakva je to država? Ne znam. Kažu da je Zagreb u Evropi, da je Hrvatska u NATO-u, a ljudi ne smeju da izađu u grad od policijskog časa. Pa čekaj, oni u Evropi, a mi nismo u Evropi. A ovde život. I svi dolaze ovde. I kad je ovde bilo sve najgore, svi su ovde dolazili da se malo zabave. Tačno tako, bravo. Znači da imamo mi neke kvalitete. To mora da uđe u zapisnik, da se pohvali. Ljudi su mislili da si neki tajni agent, da te neka policija poslala da prati šta se dešava po Beogradu, da iza tebe stoji neki ministar, a ti si bio obični ministar slatkog života, ministar za odmor i razonodu. Ovo je dobra
dobra observacija, ministar tajnog slatkog života. Vrlo dobro si to formulisao, dopada mi se. I like it. Ljudi su mislili da ne radiš ništa, da se zabavljaš, da si dokon po čitav dan. Ne, ne, ne. 25 godina Jugoslavija film. Završio sam turizam na PMF-u. Znači, imam diplomu. To zbog mame, pošto mama tražila. Ja, što se mene tiče, ja bi bio grejver ceo život, kao što piše u Fejmu. Ali dobro je što sam završio. Imam tu radni staž, sve je okej. Dobio sam penziju, zadovoljan sam. Sad samo želim da nastavim u ovom stilu malo mirnije, pošto sam stariji čovek. Ne bi ništa menjao od tog vremena. Ništa ne bi menjao. Kako izgledao tvoj radni dan? Moj radni dan, dok sam bio u firmi, pošto je firma bila u Knez Mihajlovoj. A rođen si na Terazije? A rođen sam na Terazije. Sve se dešavalo u tih 200 metara. Tako da radni dan je, odem na posao, radim i oko podne, kad je pauza za ručak ili doručak, onda idem dole na liniju. Mi smo Knez Mihajlovu zvali Linija. Oleg, arhitekta, dođe iz Kosovske, Marić završava praksu, dođe sa klinike, Paja Bugarin, mlađi od nas, student, završio časove arhitekture, tu se nalazimo i kreće takozvani dnevni rad. To je znači od 12 do 1, 2. Toliko imamo vremena jer svi smo u obavezama. I to ide dnevni rad i uzimanje telefona za uveče. Eto, to je bio radni dan. Koji je tvoj posao u Jugoslavija filmu bio? Pa ja sam radio jedno vreme u izvozu, na izvozu filma i u organizaciji sa Milutinom Čolićem smo organizovali fest. Oni su tu gledali sve filmove pre festa, žiri. Tu sam i ja bio, pošto volim filmove. I veoma sam uživao da radiš nešto što voliš, tako da je sve išlo svojim tokom. Imao sam sreće da poznajem takve ljude kao što je Milutin Čolić. I to je najveći jugoslovenski uspeh i kinematografski, što je on taj festival izmislio, koji dan danas traje 47 godina i ovi mlađi preuzimaju i vrlo dobro to rade. Tu je Beograd mnogo odskočio u svetu kao država Jugoslavija, sada Srbija, i Beograd kao grad svi prepoznaju, zato što su tu bila najveća imena. Jack Nicholson bio, Robert De Niro bio, Dennis Hopper sa Easy Riderom, Peter Fonda, pa čekaj, pa to je krem kinematografije. U to vreme mi smo bili građani sveta i Beograd je bio pomoćna prestonica Amerike pored Njujorka. Baš tako. A imao sam priliku da upoznam, na primjer, Sam Peckinpah, kad je snimao u Istri film. Imao sam prilike lično da ga upoznam i od tada kreće... Gvozdeni krst je to bio. Tako je, Iron Cross, Gvozdeni krst. I posle toga se ubrzo zapošljavam ja u Jugoslavija filmu i onda preko filma, malo po malo, festivali, upoznajem mnoge velikane sedme umetnosti. U to vreme na festu dolazio je najveće svetske zvezde. Jack Nicholson, Dennis Hopper, Peter Fonda, Robert De Niro, Gina Obrigida, Vittorio Sica. U Domu omladine su bile noćne projekcije koje su počinjale u 12, jer su ove zvanične projekcije bile u Domu sindikata 8-9. Ali najbolji filmovi su išli u tim noćnim projekcijama, što je bilo vrlo teško da se uđe samo za novinare. A na vratima Čita, idol, legenda Beograda, svi znaju za Čitu. A ja sam tu dolazio svaki dan kao student da radim, kao srednjoškolac sam, kad se otvorio Dom omladine, počeo sam da radim kao volonter i upoznam Čitu. A Čita je legenda. On je gospodin, završio prava, rvač, jak, kostena i on je šef obezbeđenja. I to veče gužva, oče svi da gledaju taj film, čuli dolazim Jack Nicholson. I mi iz Doma sindikata idemo s njim, Čolić ga vodi i protokol i ekipa. Međutim, ono ispred Doma omladine, ispred ulaza, tamo 500 ljudi oče da uđe. Čita, pune ruke posla, mene zove ovako da mu pomognem rukom, pošto se znamo, a Čita voli samo žvakaće gume od jagode, a to u Beogradu nema. A ja, pošto putujem preko, ja samo donosim i njemu. I on me zavoleo i viče, Miško Amerikanac, moj drug, donosi mi žvaki od jagode. Po tome je bio poznat i mene gotivio. I idemo mi, treba da uđemo dole. Gužva, tarapana oko ulaza, on sklanja, oni njegovi pomoćnici, pravi
da može Jack Nicholson, Milutin Čolić i ovi iz protokola i ja sa njima da uđemo. I neko gurne ovog, slučajno ga gurne, nije namerno, i čovjek se soplete i počne da pada ni stepenice i ja i Čita ga uvatimo i dignemo, srećom nije pao. Čita ima reflekse čovjek, to mu posao rvač, odmah smo ga digli, on se otrese, zahvali i tako smo ušli. E, tako sam imao kontakt sa Jack Nicholsonom. To je bio kontakt. Ali Miško, ti nisi provaljen do dana današnjeg. Za koju tajnu službu si ti radio? A nisi ti valjda ti samo za odmor i razonodu? Dobra reč. Moja tajna služba je bila odmor, razonoda i lagodan život bez mnogo truda i znoja. Tako je. Za tu službu sam radio. I dan danas radim. Mnogi ljudi koji su uspeli u biznisu, u raznim poslovima, živeli bi kao ti, ali nisu imali vremena. Apropo vremena, na jednom susretu sedimo za stolom ovako. Federico Fellini, njegova žena, Giulietta Messina, ja, direktor RTS-a u to vreme, ne znam ko je bio, moj direktor Voja Vučinić. I tu se priča, uživa se, pijucka se. I ja pitam gospodina Fellinija, bio mi simpatičan, stari 20 godina od mene. Rekao, gospodine Fellini, šta je za vas bogat čovek? On me pogleda ovako preko ramena i kaže, vrlo dobro pitanje. Pa kaže, pravo da vam kažem, nisam razmišljao o tome. A ja odmah uskočim i kažem, najveće bogatstvo je sloboda, biti sloboda. A on kaže ovako, razmisli 20 sekundi, kaže, potpuno ste u pravu. Vi rekao, mnogo radite, filmovi, ludila. Vi rekao, nemate mnogo vremena za uživanje, pretpostavljam. A ova njegova žena odobrava, smeje se i kaže, slušaj mladog gospodina, slušaj šta ti priča. I tu sam doživeo veliku satisfakciju kad sam pred jednim takvim gospodinom ja izrazio svoje mišljenje i on se složio i obećao je da će manje da radi. Morate manje da radite da bi lepo živjeli. Ugledajte se, rekao, na mene. Slobodno vreme je postalo tvoja profesija na kojoj su ti svi zavidni. Tako drugi je. Su imali neke druge profesije. Tako je. A ti si živio u slobodnom vremenu. Tako je. I to je trajalo decenijama. Tačno tako. Tebi i Fellini, autor Slatkog života, zavidio. Jeste. Jer kad me on pitao šta je za tebe bogatstvo, kad sam mu ja rekao slobodno vreme, primetio sam dozu zavidljivosti, pošto je on gospodin 20 godina stariji od mene u to vreme. I ova njegova supruga isto je, vidio sam to. Jer je on toliko čovjek radio, on je poznati režiser, ja njega potpuno razumem. Jer on je imao vremena da ima ovo slobodno vreme moje. Čekaj, najbogatiji ljudi sveta žive kao skotovi. Bravo. Evo primjer. Ja u Americi, Los Angeles, Miami. Idemo, zadesimo se sa nekim bogatašima i dođemo kod njih. Oni retko pozivaju, ali dešavalo se. Vila, bazen, sve. Ja ga pitam, gospodine, kad ste se zadnji put kupali u vašem bazenu? Ludnica bazen. Kaže, pre 2 godine. A ja mu kažem, pa ste vi normalan čovek. Pa šta će vam bazen ako se pre 2 godine ste se kupali? I ja, pup, skočim u bazen. Kaže, nemam vremena, radim. E, tu sam video ja i sa Amerikom. Oni imaju jahte kojima se ne voze po godinu. Bravo, tačno. I ja, kad sam to ja video, rekao, Amerika nije zemlja za mene. I onda otkrijem Kubu, koja je blizu, ali sušta suprotnost. 21. vek je Kuba za Ameriku. Ljudi imaju slobodno vreme, svi su ispred svojih kafića, oni pijuckaju, svi su u ritmu ceo dan. Čovjek 85 godina ispred moje kuće gdje sam stanovao, u kafeu, ja se odmah upoznao s njima i svaki dan pijem kafu. I častim ih sve. I čovjek 85 godine, salsa. E, to je život. To je život. Ko to uspe, taj je pobedio. To je moje mišljenje. Svako ima svoje. Nekad si bez para živeo bolje nego milioneri koji nisu znali šta će od sebe. Opet se vraćamo na vreme slobodno. Oni rade, njih interesuje karijera, plate, novac. Ali oni nemaju vremena da putuju, da se zezaju, da se smeju, da upoznaju lepe devojke, glumice. A ja sam, znači, bio totalno suprotno od njih. Mene to interesuo i dan danas me to interesuo. Eto, to je ta razlika. Svako mora da izabere u životu šta ga opčinjava, šta ga zadovolja. Kako si ti njima opisivao kako Beograd diše
noću? Pa nisu oni nešto mnogo pitali, jer sam ja primetio da mi malo i zavide oni. Jer nisu oni baš bili srećni što rade 8, 10 sati, 12 i oni kao materijalno su obezbeđeni. A ja živim sa mamom. Žive kao Skotovi. Pa ne, neću ja to da komentarišem. Ja komentarišem sebe i moj život. Žive kako su izabrali. Oni su to čuli, videli, pitali me, ja sam odgovorio, a da li su usvojili, opuštanje je vrlo važna stvar u životu. E, oni to nisu umeli, nisu znali, ja ne ulazim u to. Ne znaju im da se zezaju kao mi. To nikad neće moći, jer oni su takav mentalitet, a mi smo ovakavi. To je poznata stvar. Tako da naše diskoteke, atmosfera u našoj diskoteci, može se porediti samo sa Rimom, Saint-Tropeom i tako. A inače, ovo Skandinavija i ovaj sever, to, oni nemaju to, ta zezanja i taj šmek kao što smo mi imali. To je ta razlika. Kako su izgledale beogradske diskoteke u odnosu na svetske? Pa znaš kako, izgledale su malo skromnije, jer mi živimo u skromnoj zemlji. Po pitanju prostora, ozvučenja, enterijera i tako dalje. Ali atmosfera i muzika, tu smo bili pandan. Oni su samo veći prostor, više reflektora, veći marketing, veća reklama. Najviše zvezde tog doba su bili oduševljeni kad ih je Boban Petrović vodio na žurke. Boban Petrović je čak i Goranu Bregoviću otvorio oči i skinuo mrak. Tačno. Tačno. Boban Petrović, 72. treće, ima grupu Zdravo i pravi spot za emisiju. Snimamo ga u jednoj vili na Dedinju. A ja, pošto sam bio u Budimpešti, uradim kubanku, manekenku, nema dalje, noga odavde, a on, za njega je samo long legs. On kad vidi dugačke noge, on gotovo otkači. Odmah idu šampanjci, troši pare, to je, njemu je to obsesija. I ja dovedem kubanku, rekao, Boki, doveo sam ti balerinu za spot. Ne treba mnogo da platiš, samo prevoz, hotel, i tu bit će 7 dana koliko snimaš, nema problem. Tu sam ga zadužio za sva vremena. Od tada me ne ispušta. Od tada sam mu najbolji drug i desna ruka. I stvarno, evo imamo to snimljeno. Zove se žur ploča i taj se zove isto žur taj spot. To je za ono vreme, 72. treće. Kakvi ovo danas, nema veze. To je bio vrh. I posle toga ide i Oliver Mandić sa čuvenim onim njegovim šminkanjem, oblačenjem u žene. Oni su drugovi. Isto u tom periodu. To je za Beograd bilo, nema. Dobio je nagrade u Švedskoj na televizijskim nagradama. Ta njegov žur je dobio prvo mesto, ima diploma. Švedska televizija proglasila najbolji spot u Evropi te godine. I dan danas se vrti ta neka njegova muzika. Tu je bio vrlo uspešan, ali je posle otkrio da može i biznis da radi. I London ga je malo udaljio od muzike i otišao je u te vode. Ali danas se vraća sa muzikom i koliko juče čujem, kaže mi da hoće da spremi, napisao neku pesmu koja se dopala Oliveru Mandiću i Oliver Mandić hoće napravi duet sa Acom Lukasom. To možda bude dobar hit. Na tome se radi sada. Eto, to je ekskluzivno za vas informacija. Svjetljava muskra, u disku joj igra šustra, zapalila raju, a od onih je što gnehaju. Baš je prava muskra, u disku joj igra šustra, zapalila raju, a od onih što nehaju. Uvijek je ostala misterija čime se bavi Boban Petrović. O tome su kružile razne priče. Nijednu on nije demantovao. O njemu su mitovi šireni. Ne, nema tu mitova. On je vrlo normalan dečko, vrlo sposoban. Ja i on smo slični, Peca isto, nas troje smo slični ko braća. Ja to što čujem, a znam da nije tako, samo ovako propustim. Jer naš kakav je naš narod. Priča se ovo, ono, on je ekscentrik. On je čovek ekscentrik. I trošio je pare na diskoteke, na zezanje.
u najboljoj diskoteci u Marbelji, Olivia Valer se zove. Tu dolaze samo najbogatiji prinčevi arapski, ovi Nemci, bogataši, ovi oni. I mi sedimo za stolom našim, uvek ima tu, uvek njegov sto se zna, pošto Olivia Valer vlasnica sa njim ovako. I on kad mi dođemo, tu samo pucaju šampanjci, po 20, 30, 50 šampanjaca se otvori. A to su mnogo skupi, nije to Dom Perignon, to je neki kristal. Kristal i krug. On samo kristale otvara. I onda ovi beduini ga gledaju, ovi Saudi Arabi, oče i oni. A naše devojke lepše od njihovih. I oni kako da se takmiče, oče oni više da otvore, da bi kao naše devojke kod njih prešli. I tu je takmičenje bilo. Koliko je Boban imao diskoteka u Beogradu? Boban imao prve diskoteke u Beogradu. Na Banovom Brdu, Šumadija, prva njegova diskoteka. A kao student imao u Pančevu diskoteku. Iz Šumadije smo posle prešli dole u centar. Otvorio u Rajićevoj ulici jednu od najboljih diskoteka 80-ih, Zvezda se zvala. I to je sa Briom, našim drugom, koji sad drži Maderu i ovo ono. Oni su to mnogo dobro razradili i Boban kaže, ne mogu više se borim s ovim papirima, neka Brija mlađi radi, idem ja za London i ja ga nateram. Prvo oće, neće, ja kažem, a ideš za London, doću ja. I ode u London i tako sve krene od Londona. Šta je radio u Londonu? On je bio mnogo sposoban trgovac i spajao je razne kompanije i bio je kao middleman, posrednik u velikim poslovima koje ja nisam ulazio, ali su veliki poslovi, sa brodovi su radili, prenosila se roba i tu je on kao posrednik imao veliku proviziju. To je uglavnom bila Srednji istok, Rusija i tako dalje. I ta trgovina, on je kao posrednik i organizator imao lepe provizije i tako jedna, druga, treća, tako se napravile pare. A ko je Peca? Peca nam je najbolji drug. On je u Londonu više od pola života. Petar Kovačević Peca. On je isto u Marbelji sada, još uvek živi. Ušao je u knjigu 100 najpoznatijih ličnosti. Peca je tamo. On je isto vrhunski organizator da spoji biznismene i da napravi posao i da uzme proviziju. Isto naša škola. Nas troje smo ekipa. Voleli su ga ruski oligarsi, arapski šejici, saudijski prinčevi. Posredove čak i za Energoprojekt je napravio neku kombinaciju da su i oni radili u tim zemljama Energoprojekt koji je bio vrlo cenjen tada i on je tu sa direktorom u to vreme Energoprojekt napravio kombinacije njima, svi su lepo zaradili. To je godinama išla saradnja. Pa on je završio FON, Fakultet organizacijih nauka. Dečko vrhunski, rođeni organizator. On je počeo karijeru kao fudbaler u Crvenoj zvezdi, trenerom bio Miljanić, onda je slomio nogu. Tako i završio karijeru i završio fakultet i krenuo u diskoteke. Ali Miško, došla su loša vremena. Mi smo ostali dobri momci na lošem glasu. Sve se iz temelja promenilo. Sve se okrenulo na traške. Sve je u Beogradu propalo kad si ti sa Bobanom Petrovićem otišao na Kipar. Istina, sve što si rekao. Kako se to desilo? Kad su krenule sankcije, 1991. druga, firma moja prestaje da radi, polako umire. Ja razmišljam šta ću sa svojim životom. Ja sam navikao da radim. Ili da ne radiš. Luksuzno ne radiš. Da. Ovo je dobro. I onda ja razmišljam šta ću. A u to vreme Boki Petrović Boban, moj drug na Kipru, došao sa parama iz Londona i napravio velike pare na trgovinu sa Rusijom i Saudijskom Arabijom i tim zemljama. I zove, kaže, dođi Miško, kaže, treba mi ovde pomoćnik, dođi. Treba mi adjutant za provod. Dakle, adjutant za provod, istomišljenik. Pošto i njega ne može svako da prati. Ja i on smo mnogo dobar tandem, jak. Ja ne budem lenj, stvarno odem, jer sam morao da odem. Ne bi ja otišao da Jugoslavija film radi, da ja imam siguran posao. Međutim, to sve je počelo da tone. I tako slučajno odem Kipar, tamo isto ludilo sa njim i odatle odem u Španiju. Kako je izgledalo na Kipru? Ti si video ljude koji su donosili džakove para. To se radi
papirima i telefonima, ne vidi se tu ništa drugo. Ali se to... Ljudi misle da su oni preko ramena nosili džakove. Ne, pa to su priče za malu decu. Nema ramena, nema se, ništa se ne vidi. To sve legne na račune i ti onda uzmeš koliko ti treba za burek i jogurt. Ne, to su... Nećemo od sad. Mi smo ozbiljni ljudi, mi pričamo ozbiljne stvari. Nećemo se lažemo, nismo deca. Kakvi, nema veze s tim. Kakav je provod bio na Kipru? Mnogo dobar provod. Ja slećem avionom i on mi šalje belog Rolsa sa šoferom. Ja sam ovako, kažem, Boki, pa je ovo normalno. Beli Rolls Royce sa šoferom me čeka na aerodromu. Pa to samo Mick Jagger ima i niko više. Šta je Boban radio? Boban je veliki biznismen, trgovac, završio je FON, Fakultet organizacionih nauka, kralj da organizuje. I posao, i zezanje, i život, kralj. Mnogo je pametan. A je mu se žena mešala u privatni život? Ne. Žena je, Butka je vrhunska dama, nikad se nije, pa ne može da se meša kad ona je zadužena za kuću, za čerke. A on je zadužen da pravi pare i da imaju dobar život. I da se vozi brodovima i avionima i Rolcovima. Žena ima svoj auto i svoje zanimanje i kad dođu uveče kući, večeraju i svi srećni. Vrlo jednostavno je to. Ali žena prati muža, mora da ga prati. Ne sme da ga dekoncentriše. Ne sme. Kako je Boban postao bumbar? Boban postao bumbar na pamet u Londonu sa pecom. Krenu neki metali da se rade, trgovina metala i čim je prva lova se napravila, odmah Rolls. Odmah se kupio Rolls i garderoba vrhunska za sledeće pregovore. Jer kako idemo na pregovore, a nismo u Rollsu i sa vrhunskom garderobom. To je osnovna stvar u biznisu ako hoćeš da napreduješ. I on je to shvatio davno i tako krenuo i jedno po jedno sve, a on isto normalan ko ja, ne puši, ne pije, ne drogira se. Znači, to je, uspeh u biznisu su tri stvari. Da si normalan, ne pušiš, ne piješ i ne drogiraš se. I ti si pobedio. Ali to retko ko može. To retko ko može. Svi pokleknu. Eto, to je odgovor na tvoje pitanje. Kad je Bobana mrzeo, ti si odlazio na pregovore. Pa, više sam ga držao pod kontrolom da ne zakasni, da odemo, odradimo zajedno. Ja sam tu kao savjetnik, on uglavnom sve vodi, pa me on pita kad nešto nije, šta misliš, ja mu kažem. I uglavnom, a dobro, i on je sam to. Ja samo kad treba sam tu. Inače, on je dečko sam sve to vodio. On sa 3-4 šejka sedi ovako i poremeti ih sa svojim idejama. Oni ne mogu da kapiraju da je Beograd čudo. Njegov fakultet i on rođen na Banovom Brdu, to su retki ljudi. Ali oni misle, ako su završili u Londonu univerzitete, da su pametniji od njega iz Jugoslavije. A ono obrnuto bude. Eto, jednostavno. Naše obrazovanje beogradsko može da se meri i sa Harvardom, i sa Princetonom, i sa Yale-om. To odmah mogu da ti kažem. Pa evo, vidi se sada. Oni jedva čekaju da nam uzmu mozgove. Nije tako. Jesi imao neke neprijatne situacije? U kom smislu? Pa s Bobanom je bilo i usponi i padovi. Tako je. Ne, mi smo vrlo miroljubivi. Uvek smo imali tu bodyguard, ako zatreba, ali oni su nevidljivi. Jedan, dovoljno jedan. Jer mi smo miroljubivi, mi smo propagirali dobar život, zezanje, diskoteke. To nikom ne smeta. Zašto je Boban Petrović otišao sa Kipra u Marbelju? Zato što smo prerasli smo taj Kipar. Bio je dugo godina, 7-8 godina. I kad preraste, to je selo. Taj Limasol, to je selo u odnosu na Beograd, na Marbelju gde smo prešli. A bolja klima tamo u Marbelji. To je bio razlog. Prerasli smo selo, idemo dalje. I onda dalje, jedan iz Libana prijatelj nam otkrije. Pa kaže, vi treba da idete u Marbelju. Vi, kaže, volite zezanje, diskoteke, život. Španija, kaže, idealna zemlja za vas. Mi ga poslušamo i tako je bilo. Nismo se prevarili uopšte. Šta se dešava u Marbelji? Pa živjeli smo tako. Boki dođe odmah, pošto voli fudbal, kupi fudbalski klub Marbelja, druga liga, dovede Šekija za trenera, pošalje avion po Šekija u Beograd, Šeki dođe, krenu tu trenizi, ovo ono, Marbelja, mi drugi smo u drugoj ligi, znači ako ostanemo prvi ili drugi, ulazimo u prvu ligu, a tu je veliki novac, tu je već publicitet, tu smo onda u epicentru i to nam je bio cilj,
da sa Šekijem ili bilo kojim jakim trenerom uđemo u prvu ligu. La Liga Španska, to je najjače u Evropi, tu da ne pričamo. Međutim, Šeki neozbiljan tip. Kako ga nije sramota, Boban mu dao 5-6.000 dolara platu, veliki stan, Mercedes mu dao, on kasni na trening. I Boki kaže, Miško, idi ga nađi bre, ovaj Dilea, kaže, mi ne dolazi na trening, igrači već se zagrevaju. I tu smo videli da je neozbiljan i posle mjesec dana Boban mu dao otkaz. Kako se Šekovalac ponašao? A ovo je epizoda da umreš od smeha. Imamo trening sutra u 9 ujutru, 9:15, pola 10, igrači došli, zagrevaju se, nema trenera. Boban pita, gde bre ovaj ludak? Rekao, ne znam, Boki, idi ga, kaže, traži. I ja u auto, mali je grad, ja otprilike znam gde možda bude, a on voli da igra neke kockice, neke barbute, nešto. On je čovek rođeni kockar. Kad on u pristaništu tamo sa nekim ortakom, igrate neke kockice, ne znam kako se zove. Pa rekao, isti normalan, bre, jebote, dečko, Boban ti dao 5.000 dolara platu, ti bez posla, mesto da si na treningu. Ma kaže, ko jebe da završim, kaže, doći ću. I ja to kad sam rekao Bobanu, Boban pedala odmah. Gde čovek neozbiljan, a mi druga liga, Marbelja druga liga, uopšte nije najvan klub. On je dobar stručnjak, dobar futbaler bio, ime, on je ime, ne evropsko, svetsko. Ali je neozbiljan čovjek, voli da se kocka, neke kockice, neki šah u pare. Eto, to je njegov život bio. Ni to ne može tako. To ne može tako. Ako si profesionalac, budi profesionalac. Vladan Lukić, koji je bio jedan iz legendi Crvene zvezde, koji je slomio nogu i prestao da igra, došao je u Marbelju da počne novu karijeru. Tako je, istina. On je prethodno bio u Metzu, francuski Metz, i kad se to desilo, on se oporavio i naš prijatelj Zoran Vekić, broj jedan menadžer, Dorčolac, kaže Bobanu da ti dovedem Vladana Lukića, kaže on je mnogo dobar, takav ti treba. I stvarno odmah ga dovede, ovaj dođe, zadovoljan, igra centar fora, krenulo nas neviđeno. Igrali smo prijateljske utakmice sa Barcelonom, sa Realom, sa Betisom, sve prvoligaši. Da nas Šeki ovo nije unazadio, Boga mi, mi bi bili danas tu negde, možda u sredini La Lige, jer bi tu počele i pare da pristižu, ne samo Bobanove. Tu odmah mi idemo, sponzori, ovo, ono. To je strašan biznis. A mi volimo futbal. Mi smo ceo život u futbalu. Boban igrao u Zvezdi kao omladinac. Miljanić mu bio trener. Mi smo svi futbalski ljudi. Koliko se Boban Petrović razume u futbal? Razume se mnogo. Jer je, kao mladić trenirao, a otac mu je bio dekan Fakulteta za fizičku kulturu. I trener Danica Korić. I on je pored oca i majke ceo život u sportu. A fudbal voli kao svi mi, ta generacija. On je obećao igračima Marbelje da ko da dva gola, daće mu Lamborghini. Istina. Istina. To se desilo, čini mi se, na prijateljskoj utakmici u Badajoz, to je grad na severu Španije, Badajoz, druga liga isto kao mi. I odemo tamo avionom na utakmicu, nedelja, i gledamo, oni povedu 1-0, a mi pobedimo s 3-1. Lukić da takav gol sa 25 metara pod prečku, da Boban ustane samo ovako i kaže, gotovo, evo Lamborghini je njegov. Ključeve mu daje. Ključeve vadi i posle utakmice kaže, majstore, zadovoljio si me, evo Lamborghini. Ovaj dečko ne može da veruje, auto od pola miliona dolara mu ovaj poklanja, kao ti što ćeš meni vino da pokloniš. Ovako, dečko ne veruje. Dečko iz Sopota, skroman. Kaže, šefe, izvini, jel mogu ja da idem da ga odvezem u Sopot, jer seljaci moji, kaže, neće da veruju da si mi poklonio. A Boban kaže, idi, majke ti ga nabijem, ali da se vratiš za 10 dana. Tako je bilo. Ovo je otišao, ja mislim da se nije ni vratio. Pa idi, to su filmovi. Filmovi sa njima, sa futbalerima. A Sima Krunić, koji isto igrao u tom timu, evo ga danas, glavni čukaričkog trener, mnogo dobar i pametan momak, dobar moj drug. Gradonačelnik Marbelje bio je Jesus Hill, koji je bio vlasnik i Atletico Madrida. I Boban je u početku bio s njim prijatelj, a onda je došao u sukob. Došao je u sukob što mafijaš budala teo Bobanu u džep da uđe. Čekaj, on čovjek pet puta bogatiji od njega, hoće preko toga Bobanu da uđe u džep. Pa čekaj, Boban nije vrana. Boban je veliki gospodin i veliki biznismen, on to neće da dozvoli. Ti možeš na neki način da mu skreneš
pažnju da radite zajedno nešto ako hoćeš više para. A to je glup čovjek. Taj Jesus Hill nije baš mnogo pametan čovjek. Ja ne znam kako se obogatio, uopšte me ne interesuje to, ali ne možeš ti mom drugu da uđeš u džep, ako ti on ne dozvoli. Ne njemu, nikom. Kad ste vi bili u Marbelji, je li Marbelja bila predstavnica srpske mafije kao što je danas? Ne, nema veze. Kad smo mi došli... Je li bio neki Srbi? Vrlo malo. Mislim da je bio Doda Otašević, ovaj brat Ljubice Otašević. On je, čini mi se, bio, mada ga nismo sreli. Niko, nijedan jedini mafijaš nije bio. To su sve se to desilo posle. Kad smo vi se već spakovali da odemo. Niti smo mi imali kontakt s njima, niti smo znali. Ja znam samo šta pročitam u novinama. Ako se oni ne pominju, ja ne znam. Ako nekog Srbina mafijaša pominju, ja vidim u novinama onda. Ali to nisam vidio. Nisam. Uglavnom sam čitao ja šta radi Real i Barcelona. To me interesovalo. A to nije naš svet uopšte. Nije to naše interesovanje. Mi smo druga planeta od njih. Rusi su bili vlasnici Marbelja. Vlasnici su Saudi i Arabija. Prinčevi, oni su sazidali sebi kopiju Bele kuće. Oni su glavni finansijeri, oni su podigli grad sa svojim kapitalom. Saudi i Arabija. Za njih možemo da kažemo da su kraljevi Marbelja. Saudi i Arabija. Sve ovo drugo je boranija. Kakvi su ti bili šejci? Koji je taj svet bio koji je vrteo miliona? To su rođaci od saudijskih kraljeva uglavnom, jer to su velike porodice. I onda oni tatine i dedine pare uzmu, dođu privatnim avionima na Ibicu i tu se zezaju, troše pare i imaju iznajmljene sve najbolje hotele, vile. Ali oni nemaju oni feeling kao što mi, Beograđani, imamo. Ne znaju oni, ipak su oni Middle East, srednji istok. Kako su žene ih gledala? Njihove? Naše žene su mislile da će ovi da ih skembaju i da ih pošalju u harem. Pa, možda su one mislile, ali nije to baš tako. To su priče za malo... Nijedna žena ne može da... Niko neće da je kidnapuje. On će možda da priča s njom, da je obećava kule i gradove, ali ona ne sme nasedne na to. Ona je dovoljno pametna da vodi računa o sebi ako je punoletna. Ako nije, pitaj mene, ja ću ti kažem. Kako da budeš dama, gospođa i da nemaš problem. Da li si mnogim našim ženama objašnjavao kako da budu gospođe? Kako da upecaju nekog bumbara? Ne, nisam to nikad objašnjavao. Nije me ni jedna pitala. A da me je pitala, odlično bio ja to objasnio. Šta bi rekao? Pa šta bi rekao? Prvo, moraš da znaš odlično engleski i ne smeš da odgovaraš na pitanja ako nisi razumela pitanje. To je broj jedan. Broj jedan. Drugo, sve lažu. Znači, nemoj da si vrana da te laže neki tamo. On se obukao u belo sa onim čalmom i sad on tebi kule i gradove. A ti rođena na Dorčulu. Pa ne može to. Tako bi joj rekao. I svaka naša devojka pametna kao što jesu, odmah bi ukapirala. End of the story. Vrlo lako. Kako ste u Marbelji ti i Boban Petrović pravili audiciju za duge noge? To je najgenijalnija ideja koju je našao. Imao je diskoteku koja se zove Piernas Largas, dugačke noge. I onda ide crnac, mnogo lep baletan, na ulazu sa metrom i meri noge. Koja nema preko 170 noge, ne može da uđe. Ne može ni da plati, ne može da uđe. Znači, a ove sa dugačkim nogama sve ulaze džabe. E, to nam je bilo zezanje. I to su svi poštovali. A Marbelja, internacionalno mesto. Amerikanci, Nemci, Šveđani. To je grad gde najmanje Španaca ima. To je international mesto posle Nice i Saint-Tropea, broj dva u Evropi. To se zna i dan danas. Samo je izgubilo taj sjaj, pošto je recesija u Španiji, sve je stalo, onda smo i mi napustili. Ali je mnogo dobro tih 15 godina. Prepar, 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 prepar.
Jeste imao neku drugu obavezu, neki drugi posao, osim da se po čitav dan i noć zabavljaš s Bobanom? Pa u tom periodu ne. To nam je bio glavni posao, da imamo dobar provod, lep život i da raduckamo pomalo. Da raduckamo, ne da kraduckamo, samo da raduckamo. Kraduckanje nas nije interesovao nikad. Nema potrebe kad imamo sve što nam treba, pošteno. To je velika stvar kad pošteno se sve zaradi i onda uživaš normalno. E, Boban voleo mnogo grupu Kool & The Gang. I kaže, moram da ih dovedem. I iz Amerike pregovara s njima, ugovori cenu dobru, nije veliku, pošalje se avion, oni dođu. To je dan danas kultna grupa funk Kool & The Gang, postoji 40 godina. I kad su došli kod njega u diskoteku, a ogromna diskoteka, to je bila jagma, ne može da se uđe, 500-600 ljudi staje. I ceo jet set je došao. Svi, Saudija, Arabija, Nemci, Gunilla von Bismarck, ta čuvena, to je stara familija Nemačka, onda, ne znam, ovi iz Sirije, Asad, familija Asad, imaju neke sinove, oni to vole isto. Sve royalty i celebrity, sve face, što bi se reklo, face. I tu je bilo ludilo. Dve noći su nastupali, Boban izađe, pošto svira orgulje, onako u transu izađe i ovaj ga Kool pusti i on krene da svira. Tu je Boban potpuno se zadovoljio, otkinuo, svira sa grupom koju obožava ceo život. A Lova mu omogućila da ih dovede da u njegovoj diskoteci. Dok su u Beogradu radnje bile prazne, a dok su mladi ginuli u ratovima. Nažalost, tako se desilo. Nismo mi otišli zbog toga. Mi smo pre tih dešavanja već bili tamo i radili svoj posao. Ali smo bili u kontaktu stalno sa familijom, telefonom. Nažalost, nismo mogli ništa drugo da uradi i, hvala Bogu, završilo se tako kako što se završilo. To je igrom slučaja se desilo. Majka je ovde živao. Molim? Tvoja majka je živa? Moja majka je umrla pre tih dešavanja, ali njegovi roditelji su živeli na Banovom brdu, otac i majka. Tako da je on svaki dan zvao, proveravao i sestra mu je tu. Tako da je... Bili smo u kontaktu kao da smo ovde. I saosećali smo normalno, to je naš grad, naša zemlja. Šta drugo ti kažem? I dan danas mi je... Kad kažete da ste iz Srbije, šta su govorili ti ljudi koje ste upoznali? Španija kao država i Španci kao ljudi obožavaju Srbiju i nas. Zašto? Zato što smo normalna zemlja, sportska zemlja i što je u tom momentu kad su ovde bili ratovi bilo preko 20 srpskih fudbalera u najjačim španskim klubovima, a oni umiru za fudbal. I ja kad kažem da sam iz Srbije, iz Beograda,
oni me vole. Oni misle na Deju Savićevića, tako je, na Peđu Mijatovića, Mijatovića, na Savu Miloševića i tako dalje. I odmah oće me kafu časti Španac kad vidi da sam odande. I još ja mu kažem, rekao, ja znam lično, poznajem lično i Savu i Mijata, njihovog menadžera, to mi najbolji drug. Oni me ovako gledaju. Za njih je fudbal zakon. Tako da uopšte nije ni bilo ni pomena ni o ratovima, ni uopšte ih to nije interesovalo. A videlo se u istoriji da sada, ko su nam veliki prijatelji? Španci. Evo, kroz politiku i sve. Ko su nam prijatelji? Španci. Koje fudbalere si lično upoznao? Upoznao sam ove sve naše koje je dovodio Zoran Vekić i pored njih u klubovima, sve u tadašnjem momentu. Jose Caminero iz Atletika, njega sam upoznao. Onda ovog Roberto Carlosa sam upoznao iz Madrida, Real Madrid. On posle došao čovek ovde i završio trenersku licencu u Beogradu. Koliko je pametan momak. I sad se vraća u Real Madrid da radi. On mi je najbolji utisak ostavio, mnogo simpatičan Dasa, Roberto Carlos. Jedan od najboljih bekova zadnjih 50 godina iz Real Madrid. 12 godina igra u Real Madridu, dođe ovde, završi licencu i vraća se sad u Real da radi. Vekić je bio jedan od najboljih menadžera u Španiji. On je među tri najbolja i ima licencu FIFA number one menadžer u Španiji, ali on živi 35-40 godina tamo. On se baš dokazao. I on je zaslužan za progres Jugoslavije bivše i sada Srbije da na mapi Evrope mi budemo respektabilna zemlja u smislu fudbala. A oni zastupaju i druge najveće fudbalere na svetu. Kako da ne, Raula, Gutija, čini mi se i Roberta Carlosa. Eto'a. Eto'a, tačno. Eto se proslavio pored Zorana. Proslavio. On ga iz Majorke doveo u Barcelonu. Boban je služio šampanjac celom zapadu na stadionu Marbelje posle neke pobjede. Tako je. Igramo utakmice neke i on onako u raspoloženju, ceo zapad tu gde sedimo u ložama, sve šampanje. Pa reko, Boki, oni piju pivo, Španci, kakav ma kaže, koji jebe nek piju šampanjac. To je njegov tekst. Da li su hteli da vas raketiraju? Ne, nisam. Nismo imali taj slučaj. Nisam. Jedino ovaj, kako se zove, Jesus Hill je bio malo ljubomoran na Bobana, što njegov klub Marbelja krenuo mnogo dobro, a on drži Atletico Madrid. I malo se plašio da mu mi ne preuzmemo njegov, on bio gradonačelnik. I tu sam primetio malo neku zavist i onda se on sa njim i posvađao, ali nije bilo nekih ucena, nekih mafija, nekih nisam primetio. Tako da tu je malo bilo sporno, ali se sve lepo završilo bez ikakvih problema. Jedino tu. Jesi poznavao Andriju Draškovića, koji je također vodio klubove u Beogradu? Upoznao sam ga kad sam došao iz Španije preko jednog, baš preko Bobana, jer sam ja doneo, iz Havane sam doneo dve kutije najboljih tompusa, Cohiba se zovu, to je pušio Tito i Castro. A ja čuo da Andrija isto to puši. Ureko odlično mušterija, taman da izvadim put. Jer te dve kutije, kad prodaš ovde, ja sam izvadio 700 evra avionsku kartu što sam išao u Havanu. I tako dobijem kontakt i odem kod Andrije. On mu rekao ko sam ja, najavio me. Tamo me ovi prime, njegovi, i ja dođem i on, a znam, kaže, ja tebe. I kupi te dve kutije. To je bilo, boga mi, pre 8-9 godina. I vrlo lep utisak ostavio na mene. Gospodin, pravi gospodin, odelo uvek skupo, puši taj tompus njemu, baš leži taj tompus. E tako, to je bio jedini kontakt. Tako sam ga upoznao. Ali Rusi su došli u Marbelju? Jesu, jesu. U zadnje vreme, kad je malo krenula i kriza, Rusima nije bila kriza, svi su dolazili bogati, kupovali isto nekretnine, kuće, biznise, ovo, ono. I njima je isto bilo lepo da pobegnu iz Moskve, hladne Moskve, da dođu dole na more. Tako da oni su polako isto dolazili. Za razliku od ovih zapadnjaka, kad smo mi došli, nije bilo Rusa uopšte. To je bila 93. 4. 5. 6. Tek kasnije su počeli, 7. 8. 9. su počeli i Rusi da dolaze. Da. A jesu Ruski im dolazili? Molim?
Ruskinje. Jesu, jesu, boga mi, lepe čerke i žene i tako dalje. I one su svi bile gošće kod nas u diskoteci. One su bile najlepše. Kako se zvala ta diskoteka? Diskoteka se zvala Piernas Largas, dugačke noge. I ide reklama ispred diskoteke, ovako duge noge idu. Velika svetleća reklama, to svi gledaju kao čudo. To je najbolja reklama, ovako idu noge. Piernas Largas, dugačke noge. I merenje ide. Jedan put nedeljno ide kompeticija, mere se noge. I koja ima najduže noge, Bog joj pokloni neki Opel Astru. Opel Astru pokloni za najduže noge. Koja je imala najduže noge? Boga mi, bila jedna brazilka balerina. Ona je jedan put pobedila. Ona je bila jedna Špankinja, bila je i Ruskinja. Uglavnom international. Uvek neka strankinja pobedi. Srpkinja, nijedna Srpkinja bila u kompeticiji. Malo Srpkinja bilo. I sa kraćim nogama. Kad ste rešili da se vraćate? Pa rešili smo kad su stali poslovi, kad smo se zasitili tih diskoteka. I to je mali grad, Marbelja, nije to Beograd. To je mali gradić od stotinak hiljada preko zime, a preko leta se napuni pa bude pet puta više jer je turističko mesto. A šta ste zimi radili tamo? Pa ništa, isto diskoteke za nje. Tamo je zima kao proleće ovde. Kratki rukavi i kratke pantalone. U januaru, februaru bude 23, 25, u podne, uveče 17. Najbolja klima u Evropi. Zato je privilegija živeti tamo. U koje su bile prestonice slatkog života u Evropi? Prestonice slatkog života? Pa po meni, Saint-Tropez, Azurna obala i Monte Carlo sa najjačom diskotekom Jimmy's, gde smo bili u takmičenju sa saudijskim prinčevima, pored nas, a Boban Petrović i naša ekipa ovde, i onda takmičenje, ko će više Dom Perignona da otvori. To je najjače, to nema dalje. Kako izgledala ta borba? Ta borba, boga mi, ljuta borba. Kelneri stoje tu, ovde svi poređani, one kible sa šampancima, i kelneri stoje mirno ovako i čekaju da ovaj da znak, a saudijski princ ili Boban, da se krene sa pucanjem šampanjaca. I onda se posle na kraju izbroji ko je pobedio. To, ja sam svuda bio, ali to sam samo tamo video i nigde više. To nije bilo ni u Parizu, ni u Londonu, ni u Njujorku. Samo Jimmy's, Monte Carlo. Ali Bobana je to koštalo bankrota. 300 miliona evra je na to potrošio. Ali ima sećanje da je živeo kao čovek. Tako je. Ja ga pitam, Boki, jesi normalan? Pa kaže, što me boli kurac? Kaže, meni lepo. Eto, to je njegov odgovor na 300 miliona potrošenih. Nije lako pobediti afričke... Uopšte... Nije lako pobediti saudijskog princa. Šejke... Nije lako. Jer oni mogu da nas popiju u ovoj čaši vode. Kako otkrivaš Ibicu? 82. godina, ja čitao po časopisima Ibica, dođite na Ibicu, tamo počinje bum. Bum evropski, diskoteke, Englezi, turisti, Nemci, bogati, ovi, oni... Dve najbolje diskoteke se otvaraju. Jedna se zove Insomnija, a i dan danas druga Pača, P-A-C-H-A. Gde smo, Boban kad je došao sad ovih 90-ih, tu smo potpuno razbili, sve smo ih razbili. Pošto M smo ludi, M imamo i pare, i brod, i najbolje modele i sve. Međutim, 82. ja odem sam sa jednim mojim drugom i tu upoznam ja taj... Noćni život, Ibica, noćni život, evo. To mora da se zapiše, da uđe u zapisnik. Neka uđe u zapisnik. Da, mora da uđe u zapisnik. Ibica je dan danas aktuelna, ali nije ni daleko ono sa početka, 80. I tu dođemo odmah, otišli mi aranžmanom, dobar hotel, ovo, ono. Ja, kaže ovaj moj drug, da se raspakujemo. Kakvo raspakivanje, idem ja reko na ulicu da radim. Da radim na ulicu. U formi sam. A ono lepotice iz cele Evrope. Ne znam, gde ću pre? Šveđanke, Holanđanke, to pijano, drogirano. Ja normalan, samo vodu pijem. Oni me gledaju kao čudo. Pazi, ja došao iz Beograda, ne drogiram se, ne pušim, ne pijem. I samo pijem vodu i uz večeru čašu vina. Oni me gledaju, ne mogu da veruju Holanđani i Englezi. A Englezi pijani od piva, ludilo. Njima kao jeftino pivo, pa ne mogu piju u Londonu, došli na Ibicu da piju.
Ne, mislim, totalno nema veze s mozgom. Ja sam za njih. Ja sam za njih Hugh Hefner, jebi ga. Ja imam drugi stil. Ja volim Hefner stil. Zezanje, diskoteke i lepe devojke i ovaj oblačenje u šlafruk od svile. To je moj stil. Ja to forsiram. Pidžama party. Pidžama party. Bravo, bravo, pidžama party. Tako da, odmah smo se mi tu uklopili. Ja se vraćam s Ibice i pričam Bobanu. U, kaže, moram ja, kaže, to ovo je isto da moramo mi to, kaže, da napadnemo, ali čekaj da zaradimo neku lovu, kaže, da ne idemo kao turisti, nego da idemo kao bumbari. Bumbari znači kad su džepovi popunjeni i kad nema da brineš ništa, to je naš izraz stari. Idemo, kaže, kao bumbari. To znači da smo jaki finansijski. Jesi učestvovao na Ibici na raznim orgijama? Jesam, jesam. Bio sam pozvan u nekom, posle, to se zove after party, posle pača, neka Holanđanka, isto bogata, pravila taj party i mene odmah zvala, pošto sam veljda bio simpatičan. I ja odem. I oni tamo nešto šmrču, ovo, ono, kada ona džubre, mamu joj jebem, lako mi sa, preko zuba mi pređe. Ja uopšte nisam primetio. Ja pijem vodu sve vreme i kontrolišem koju ću da uradim. A ona džubre, kako je tu bila pored mene, namaže mi nešto belo. Ja posle 20 minuta utrnuli mi zubi, anesteziju mi dala, mamu joj jebem. I ja ukapiram šta je. Da je kokain. Pa verovatno, ja se ne razumem. Ali vidio sam belo na prstu i ovako. Ona mi samo ovako uradi. I vidim, utrnu mi sve. Ja onda ukapiram da je nešto. I ja rekao, je li tako? I posle odvedem na stranu i malo je... Rekao, nemoj to više da mi... Malo samo, ja nisam sileđija, ali morao sam da stavim do znanja da znam šta je. Ovako, malo, jao, pa nemoj, šti, pa kako rekao, nemoj, pa nemoj, nisam ja taj fazon, rekao. Ja sam rekao, drugi fazon, ti idi tamo, šmrči, radi šta hoćeš, ne interesujem. I tu malo, i škartiram nju i odem kod druge, još bolje koja je normalna, koja nisam vidio ništa. Je te prepadao neki muškarac? Ne. Jer čim se to osjeti, neka tu kombinacija, mi to uvek izbegavamo kulturan način, tako stavimo im do znanja da nismo taj film i odmah je tu ekskomunikacija, nikad ne. Oni se prepoznaju, oni tačno znaju ko je ko, da li je njihov ili je protivnička strana. Oni se prepoznaju, oni znaju. Pa da, oni se prepoznaju među sobom, vide da mi smo uvek u društvu devojaka, nismo zagrljeni s nekim muškarcima, tako da tu nema šanse. Totalno smo mi drugi svet za njih. Mnoge zabave se pretvaraju u orgije. Pa jeste. Evo, na primjer, kad smo kod toga, ovaj Berlusconi je po meni kralj toga i volio bi da ga upoznam. Čuvene njegove orgije Bunga Bunga. Nisam bio u prilici da idem u Milano, ali ako me ti sada pošalješ na službeni put, zbog tebe i tvoje... Čekaj, da te ja pošaljem na orgije. Ne, na službeni put. Na orgije. Vidjet ćemo šta će biti, nećemo, pričamo na pamet. Meni neće biti teško da odem se upoznam s Berlusconijem i da direktno prisustvujem Bunga Bunga i kad se vratim, opet ti sve ispričam u emisiju i imaš live prenos. To je velika fora, to je veliki štos, to ne može svako. A šta si sve doživao, kakve orgije? Pa ovo je jedina, nazovi orgija, ova na Ibici sa Holanđankom. U Švedskoj sam bio par puta... gledao sam live show, to se zove live show, to sam gledao 69. 70. kad sam bio student. Švedska bila najslobodnija zemlja po pitanju tih orgija, ali to se u malim klubovima radi, zove se live show, platiš debelo kartu, što ja normalno nisam platio, i sediš, piješ piće i gledaš na živo, ovako na sceni, sve to što radi. Ali to mene nije fasciniralo uopšte, veruj mi. Jedan put sam bio i dosta. Da kažem da sam i to vidio. I to sa 18 godina, 19. Tako da ni to nije meni bilo strano. Treba da vidiš nešto i onda znaš, voliš, ne voliš. Nije me fasciniralo uopšte. Otkud ti u Švedskoj? Evo samo ti ispričam kako ja dođem do Štokholma. Iz Beograda idem vozom do Sofije. U Sofiji se kupuje karta jeftino, avionska Sofija, Moskva, Lenjingrad. Tranzit, jer nisu nam Rusi u to vreme davali vize. Samo tranzit, 7-8 dana da prođeš.
Dođem u Moskvu i malo se zezam, neku lepu ruskinju, balerinu, ovo ono, i odem u Lenjingrad. U Lenjingradu uzmemo hotel, ja i burazer, odmah kupimo votku i cigare, natovarimo se što možemo na leđa, voz Helsinki. U Helsinkiju izađemo, odmah rasprodamo to, puni love u Štohom. Ja kad dođem u Štohom, došao sam na zapad, najlepši grad Skandinavije, sa parama. I onda ide zezanje, devojčice, diskoteke, Hendrix. Eto, tako se. I kupi se auto, kupimo auto, jeftino, u Švedskoj. Za male pare u to vreme se kupi mnogo dobar auto. I onda se ide kolima polako kući i u Rovinj na more. U Rovinj, Beograđani, svi u Rovinj. I tamo opet zezanje. Eto. Rovinj je tad bio beogradska letnja prestonica. Tako, tako. U staroj Jugoslaviji prestonica Beograda Rovinj. Šta je tvoj brat radio? Moj brat je bio karikaturista. Radio je sa Mićom Ilićom Minimaksom i Koraksićem i dan danas poznatim karikaturistom. Oni su bili ekipa i mislim da su se zvali Semafor karikaturisti i radili su za Jež. U to vreme postojao veoma poznat list Jež. I tu su oni slali karikature u Večernje novosti, gde je Koraks i danas. Milovan Ilić Minimaks, isto karikaturista. Njih troje, četvoro su bili najpoznatija u staroj Jugoslaviji grupa karikaturista. A inače završio akademiju moj brat, on je grafiku. I živeo mnogo dugo u Štoholmu, imao galeriju sa Šveđaninom i tako sam ja otkrio Švedsku preko njega. Dolazio sam preko leta kao student po 3-4 meseca i lepo živeo. Svakog leta sam išao po 3-4 meseca. Morao sam da radim Šveđanke ja na ulici tamo. Pa tamo Šveđani ne prilaze. Moram ja da radim. I to mi je bilo glavno. Pre podne radim malo u pizzeriji, da uzmem neku kintu, dolaze Šveđanke, ja im dajem besplatno, da ne vidim gazda, one mi daju telefone i popodne uveče ja trošim pare s njima, diskoteke, zezanje. 68. godina, leto, Jimi Hendrix gostuje u velikom parku, Grenalund se zove, kao Kalimegdan, na otvorenom. Ja kad sam vidio Jimi Hendrix, ja poludeo. A on, čovek, legenda, gitarista. Rekao, ovo moram da gledam. Kako da gledam? Karta 300 kruna. Moja, malte ne, nedeljna plata. Pa neko, zajebaću ih. I ja odem tamo, ja i burazir, brat kamera, pošto je on voleo da slika, karikaturista mi je brat po zanimanju, sa Minimaksom je radio, to je ta ekipa. I on, rekao, ponesi kameru, rekao, isfolirat ćemo kao novinar, ulazimo garantovano, mora ga slikamo. Jer ako ja dođem u Beograd, a nemam sliku sa njim, pa ne važi. Ako nema slike, ne važi. Nema telefoni kao danas. Mora slika da bude crno-bele. Su tad bile i evo, u Fame-u, ko čita Fame, vidjet će. Imam i kod kuće mi je slika crno-bela. Ja, Jimi Hendrix, Mitch Mitchell i Noel Redding, njih troje. Grupa se zvala Jimi Hendrix Experience. To je u svim svetskim poznato. I to večer, posle koncerta, rekao, Jimi, uđem ja u garderobu, da se upoznam s njim, on vrlo fin dečko. Odmah me, ovako me pogledao, kaže, je. Rekao, you are my guest tonight, vodim te, rekao, u diskoteku, Aleksandra, najbolja diskoteka, dobila je ime po princezi Aleksandri. A na ulazu, Jugović iz Beograda. Joksa. Joksa. Ne znam da li je Joksa, nije važno. Opet red 50 metara. Ja dolazim s Jimijem, limuzina, sve se otvara, mi ulazimo, Šveđanke gledaju ovako, poludele kad su ga videli. Kad su njega videle, tu se ja ogrebem uvek za najbolju. I tako zezanje celo već u diskoteci. Oni nešto hoće da šmrču. Rekao, ne, ne, ja ne pijem ni alkohol, ne pušim, ne šmrćem. Kažem, ja pozdravljam to, jer takav sam tip. Ja volim fudbal, ništa dopingovanje. I tu celu noć ubijemo, odemo ujutru u hotel kod njega, privedemo dve najbolje, on jedna soba, ja druga. Ja zadovoljam. Kaže, dođi sutra na koncert. Pa rekao, normalno, pošto dve noći imao koncert. E, to je bilo najjače zezanje, pošto si me pitao gde je najbolje bilo. E, to je bilo najbolje u mom životu i to se više ne može ponoviti, jer dečko je posle dve godine, nažalost, umro u Londonu. Predozirao se. To je bila 68. On 70. umro. Kad si došao u Beograd, pokazao si svima slike sa Jimi Hendrixom. Mislili su da je to neka montaža. Svi su vikali
pa nema dalje, ovo je to. Samo je bilo onako ovo. Svi, i ovi na čošku, moji koji me znaju i prijatelji. Đule Van Gogh me vidio pred 5-6 godina kod Brije u Maderi i nešto pričamo, ja ga pitam, rekao, ko je za tebe, ko je tvoj idol, pošto vidim ti kao gitara? Pa kaže Jimi Hendrix, a ja pup, pa sliku pokažem. On ovako, Đule Van Gogh gleda, ne može da veruje, počeo me grli, kaže, ti si moj idol. Nisam rekao ja, Jimi Hendrix je tvoj idol. To je jedna epizoda. Kad nekom pričaš tvoje dogodovštine po svetu, oni misle da si to vide u nekom filmu, da se to ne događa živim ljudima. Tako je, ne mogu. Ali kad ja pokažem sliku s Jimi Hendrixa, onda veruje. Samo Corpus Delicti. Ko je bio ličnost o kojoj si ti sanjao da je upoznaš? Pa, Mick Jagger. Njega sam gledao prvi put u Beču, 72. Prvi put, drugi put u Zagrebu, posle 3 godine, treći put u Španiji, u Malagi i četvrti put na Ušću ovde 2007. On je naš idol, uopšte moje generacije, Rolling Stones i mi smo ta generacija. Jedino sam želeo njega da upoznam lično. I imao sam prilike kratko, to kad je bio u Španiji, ali je tolika tarapana i navala na njega da ne može da se priča ovako kao ti i ja. Jednostavno, fizički nemoguće. On hoće, ali ne može. To su televizije, vučenje za ruku, telohranitelji. Ali nema veze, ja sam zadovoljan. Bio sam 4 puta na njegovom koncertu. Ja sam zadovoljan. Ja sam završio posao s njima i dan danas volim njihovu muziku. Mi smo ta generacija Rolling Stone. Mi smo Generation Rolling Stone. Jer ih pratimo kroz ceo naš mladost, srednje doba i evo sad pod stare dane. Šta rade tvoji prijatelji iz mladosti? Pa evo, profesor Marić, isto penzioner. Oleg, arhitekta poznati, isto penzioner. Paja Bugarin, jedino aktivni, pošto je najmlađi od nas. On je radio ovu kinoteku. Renoviranje kinoteke radio Paja Bugarin, naš drugar sa linije. To su... Kad se nađete, pričate o tim dogodovštinama. Da, da, da. Pričamo, smejemo se. Sad ja pokušavam da organizujem, pošto se ne viđamo često, organizovat ću jedan put mesečno da se skupimo i da se smejemo i da prepričavamo ovo što smo ja i ti pričali. Da sada startuješ neku mladu provincijalku, da li bi prošao? Pa to mi je u krvi, ma kakvi. Čekaj, i dalje startuješ? Ma da, ne tako kao nekad kad sam bio mlađi, ali čim mi se dopadne model, ja moram da priđem i da popričam i da vidim gde sam. To nema šanse. Bilo na ulici, bilo gde da je. Ali uglavnom ulica ili tu restoran gde jedem. Uglavnom tu. Preksinoć vidim Brazilka, mnogo lepa, ulazi tu i priča na engleskom s ovim kasirom. Ja ovako pogledam i ukapiram da je Brazilka po naglasku. I ja krenem španski s njom, ona ovako, ja pitam, me comprendes ili me razumeš? Kaže, si, por supuesto. Kaže, mi Portugalci razumemo španski odlično, ali ne govorimo. Sad se bacam na portugalski da učim. Mnogi ljudi su ceo život radili, napravili karijere, zaradili brdo novca, ali nikad nisu naučili da užive. Žao mi je. Moja deviza i moj moto, to sam sam sebi postavio, je sledeći. What is the meaning of life? Šta je smisao života? To sam sa profesorom Marićem često diskutovao i sa mojim drugovima i prijateljima. I svako je imao neko svoje viđenje. A ja svoje lično viđenje vidim u tom što sam radio, što sam imao dosta slobodnog vremena i uvek sam forsirao... Ali šta si ti radio? Ti si raduckao. Tako je. Vrlo lepa reč. Ja nisam radio sam ovde u Beogradu, a tamo sam raduckao. Najduži staž sam imao u Štoholmu. Radio sam u nekoj fabrici Honeywell, kao neko pakovanje nešto. I mora svaki put da se upišeš sa nekim kartonom. I ja se setim, pa reko, komu jebe mater, ove nedelje ću ja da radim ortak. Ortak ne mora da dolazi, ja ću mu štemplujem. A iduće nedelje ja ne radim, a otkud oni znaju među 100 radnika ko je došao, ko nije. Ti reko, štemplaj meni, upisuj meni i tako smo na dodavanje išli. Nedelju dana radim, nedelju, ali dobra plata bila. Eto, to je fora bila velika. I kad su provalili, onda smo dobili otkaz.
i njega i mene provalili posle dva meseca. Ali mi uzeli lovu, boli me uvo. Nekome život prođe u trci za parama, za kvadratima, za porodicom. Tebe to uopšte nije opterećivao. Ti sad možeš da živiš od sećanja pet života. Tačno, imam kući albume, mali stan svoj u centru grada, tu mi taš majdan, pijem kafu u Đardinu sa lepim studentkinjama tu s fakulteta, imam dobru ekipu svojih prijatelja, ja sam prezadovoljan. Što želim i tebi, jer ti si moj idol, novinski. Kako si mene uopšte upoznao? Ja sam tebe upoznao kad si Knez Mihajlovom prolazio sa dve lepotice. Jedna bila Duška Jovanić, ova druga ne znam koja. Ja pitam profesora tvog prezimenjaka Marića, pa rekao, ko je ovaj gospodin? Pa kaže, to je čuveni, kaže, novinar Duge. U, rekao, kako on sa dve dame, a rekao, ja ni jednu. Čak i u najgorim vremenima, kad je ceo svet upirao prst u nas, kad je Beograd bukvalno gladovao, on je ostao prestonica slatkog života. Grad greha, kako je pisao New York Times, koji je Miloševića proglašavao za balkansko kasapinu. Tačno tako. Imao sam prilike da upoznam u to vreme direktora France Presa agencije, koja je bila kancelarija tu na trgu današnjeg Pašića. I sa njim sam se dosta družio, veliki profesionalac, stariji gospodin od mene. Sećam se, imao iCool u to vreme, ovaj auto, i ja mnogo volio da vozim, i kad god mi se vozi, rekao, Žorž, mislije, Žorž, može malo iCoola da vozim? Može, kaže, on ceo dan mučenik, u kancelariji od jutra do sutra, direktor Fraspes agencije, 7-8 zaposlenih, Jugoslavija u to vreme se radi mnogo, i on tu nema vremena, on se vozi. I ja iCoolu uzmem, vozanje, zezanje, taj period, par godina, ne mogu zaboraviti nikad. Posle toga ode on u Rim, se preseli i ja ga zovem, rekao, Žorž, mogu dođi malo u Rim, rekao, da naučim italijanski. Kaže, može, dođi, imam, kaže, veliku gajbu. I ja kod njega u Rim, godinu dana sam bio u Rimu. I naučio sam italijanski i te godine ubiju ovog predsednika. Alda Mora. Alda Mora te godine ubiju, baš kad sam ja bio na Monte Mariju, brdu. Po tome pamtim taj Rim, ali sam mnogo dobro živeo. Isto sam tamo diskoteke, sve ovo, ono, i sa njim išao, njega isto interesovalo, voleo, imao čovjek dobru platu, sve finansirao. Tamo noćni život na zapadu nije skup, nije lako, ono da imaš pare da ideš na ta najbolja mesta gde ja volim da idem. Tako da on, to za njega ništa nije bilo, diskoteke, večere, zezanje, ja organizujem sve drugo i mnogo dobro sam se proveo u Rimu godinu dana. Da li si nekad pomišljao da se oženiš, da stvoriš porodicu? I si nekad pomišljao da se ženiš, da imaš porodicu? Jesam, ali kad sam vidio da moja mama svakoj nađe zamerku, a nisam imao sreće da naiđem na neku dobrostojeću, da ja idem kod nje da živim, nego moram nju na terazije da dovedem u dvosoban stan, onda sam batalio. Jer takva su vremena bila da ne možeš se oženiš ako nemaš gde da živiš. Ja sam samo imao dobar posao, ali prostor nisam imao. Dođem na red za stan u Jugoslavija filmu, a kad trebali da mi daju stan, oni kažu, pa ti živiš sa mamom na terazije, o tebi ne treba stan, i daju nekoj Bosanki iz Sarajeva stan i tako me prerade i ja ostanem i neoženjen i dan danas. To je glavni razlog. Što se nisi oženio nekom bogatom milijarderkom? Da rešiš sve svoje probleme? Ma ne, to su gluposti. Ja sam vrlo realan i sa nogama na zemlji, uopšte nisam na tu temu razmišljao. Čak što više, ovu moju balerinu sa Kube, nju bi oženio, koja nema ništa. Ali me voli i lepo je njoj i meni i ja bi mogao da izdržavam ovde. Radio bi malo za tebe, televizija, malo ovde, onde. Pravio bi neku platu i nju bi izdržavao. Ona bi otvorila neku baletsku školu, što bi mnogo dobro ovde. Svi vole salsu, a mala profesionalac nema dalje. A i fenomenalno izgleda. Eto, to, ja sam s tim zadovoljan. Vrlo skromno. Upoznao si mnoge naše koje su se bogato udala. Pa, imam jednu prijateljicu koja je u Monte Carlo udata za brodovlasnika, ali to je čovek hrvatskog, jugoslovenskog porekla. Jedinu nje se sećam jer sam je sretao tamo u Kanu. Ona je otišla isto kao mlada i udala se za tog brodovlasnika. Zaboravio sam prezime i ja mislim da i dan danas sa njim,
to je jedini bogat čovek 80-ih, na primjer, i ova je otišla kod njega. Ne znam kako, tamo je slučajno bila i upozna se i tako normalna veza. On nije teo francuskinju čovek da oženio, oženio našu Jugoslovenku iz Beograda, mnogo lepa devojka, moja drugarica. E, to je jedini ovaj brak, ali nije ona mene ništa pitala, to je sve spontano bilo. Pametne su naše devojke, ne sekiram se ja uopšte. Ne treba da im savjetuješ ništa. Ne. One mogu da daju savjet ovim drugima koje ne znaju. A naše devojke su vrhunske intelektualne dame. Ko je devojka koja je najviše uspela u svetu koju si ti video da se udala za nekog bogataša? Pa evo, ova, kako se zove, čuvena ovaj, košarkašica, Otašević, ona je po mom mišljenju i ne po mom, nego uopšte vrhunska, prvo je mnogo lepa žena, dobra sportiskinja bila, ona je otišla prvo u Rim, tamo je dobru karijeru napravila, odatle u Ameriku, tamo se udala za nekog Erika Deportanovu, naslednika naftnih polja u Teksasu. To je po mom mišljenju. Ona je živjela u Marbelji, ali kad si ti došao... Ona već nije bila tu, ona je pre nas živjela sa ali bratom. Ali si upoznao Dodu, njenog brata? Jesam, njega sam znao iz Beograda. Par puta smo kod Mažestika pili kafu, tu sam ga ali ga nisam video posle kad smo došli u Marbelju. Da li se on razboleo pa otišao? Njega je posle došao u Beograd pa je umro tako u Beogradu. Tako je, tako je. To se desilo umeđu vremenu, mi smo kasnije došli. Tačno tako. Putovao si po svetu, video si kako žive svi narodi. Šta si govorio, šteta što ovo nema u Srbiji? Pa jedino malo za nijansu, možda jači standard da smo imali. Ali u staroj Jugoslaviji smo mi mnogo dobro živeli, svi smo radili, nije bilo nezadovoljnih. Za te uslove odličan standard i sve. Ja ne mogu da se poželim. Sada, u ovoj malo teškoj situaciji ekonomskoj, to nam fali. Znači, taj ekonomski moment... Ali tad su svi imali u toj Jugoslaviji. Imali smo svi, tako je. Uglavnom smo radili, svi su radili. Ja nisam imao nikog od prijatelja nezaposlenog. Svi smo radili za platu i kako tako lepo smo živjeli. Svi smo, ko je skroman kao ja, svi smo dobro živjeli. Tu nemam nikakve pritužbe na to. Da li si zaljubio neku žensku? Jesam. U Havani mi je verenica. Samo je matora za mene, ima 19 godina. Ti si negde dao izjavu da želiš da umreš u Havani, na Kubi. To mi je životna želja da umrem u Havani, gde je najbolja klima, najbolji ljudi, najbolja zemlja. I nije mnogo skupo što moja penzija može da proprati. Može slobodno. Tamo je plata 19 dolara. Pa bile su. Sad su skočile na 28. Sada. Kako najradije želiš da umreš? Situacija je ovakva. Verenica mi je balerina, profesionalna, i ona podučava salsu. Ja sam bio otišao jedan čas njen i tako smo se upoznali, zavoleli. Ona se kune u mene, ja joj poklonio mobilni telefon i odmah joj to uplatio i sve. I neku garderobu sam joj doneo mnogo dobru, što se sve uklopilo njen broj. Neke Versace, Armani, što je za nju bila misovna imenica, samo je negde videla na filmu. I ona, prezadovoljna, ništa mi ne traži, kaže, hoću samo da se zabavljam s tobom, lepo mi je, dobar si, odgovaraš mi, kaže, i u seksu. Što je vrlo bitno, kaže, mi Kubanke, mi to volimo i cenimo. A ti mi, kaže, odgovaraš. Rekao, hvala, veri, muchas gracias. Estás muy guapa, mnogo si lepa i zato mi odgovaraš. Hvala. Ja se zahvaljujem, a španski govorim ko srpski. Kako zamišljaš scenu svoje smrti? Scena smrti je diskoteka u Havani, najbolja. I ide njihova muzika koju isto obožavam. I ja u separeu sedim sa njom. Tu može neki moj dobar prijatelj da bude, nije isključeno i ti da budeš ako si slobodan, moj si gost, ja te vodim. U Havani sam kao u Beogradu. Pošto imam tri puta po tri meseca, strašan grad, vrhunski provod i to je grad za uživanje. A gde je Sisanče? Sisanče? Pa ona je Sisanče, 19. Dje si nueve año? 19 godina ima, sad je porasla, sad ima 21.
A gde je Sisanče? Ona, kako da... Ona mi je tu, tu mi je ona. Ja u loži ovako i ti sediš, tu, tu se pije neko piće i ona je tu pored mene i metla mi je glavu ovako i ja umirem i to je, tako vidim ja. Kao na film? Kao Fellinije. Jesi ti nekom zavideo u životu? Ne, nikad, nikom. Malo Mick Jaggeru, ali ne mnogo. Evo, ovoliko, samo ovoliko. Zašto? Pa zato što je sa najlepšim ženama sveta, što putuje, što je pevač par excellence, što mu grupa jedva 65 godina opstaje, pa kako da mu ne zavidim? On je moj idol. Malo mu zavidim, ali ne nešto mnogo, ne preterano. Priznajem, evo, pošteno, ovoliko.